Hello guys, how are you? I don't know if you remember that maybe 2 videos ago, a woman told me that I have, if I am living in Serbia, I have to speak Serbian. Well, this may be gonna be my first video that I'm gonna try to speak Serbian, and now you're gonna judge me and to tell me how I do it. Well, I'm gonna start. I hope that Bože hoće da pomoć me. Ne znam kako se kaže. Okay, let's start. So, ja sam Jorge, ja sam iz Meksika I ja radim tu u Novom Sadu. Ja volim Srbija, sviđa mi se Novi Sad, Novi Sad je lepa grad. Lep grad. I ja volim da jedem, ti gledao si, ti si gledao da ja volim burek, sarma, punjena paprika, okej. Ali ponekad ja volim, ja sviđa mi se sarma na tacos. Za tortilla. Za tortillom možda. Ja radim u moja firma. Ja radim tamo jedan godina i pol, mislim. Tamo u moja firma, moja drugarica rekla je kao Jorge, ja neću da pričam engleski sa tobom. Hoću da pričam samo serbski zato što moraš da bežvaš, moraš da naučiš I ajde, idemo dalje, samo pričaš serbski. I ja sam bio kao, što? Ne razumem ništa. I sada kad ja sam u moja firma, ja mogu da pričam sa moj drugar na serbskom. Oni pričaju engleski. I ponekad ja imam drugarica da priča, ona priča je španski, zato što španski, znaš, španski. I kad ja sam početao da pričam srpski, to bilo teško, zato što, znaš, u Meksiko nemamo ništa da niko priča srpski ili hrvatski ili makedonski, a ništa balkanac. I kao ja sam stiglao tu u Srbiji, moji prijatelji u Subotici rekao, ja sam pitao, Jorge, odakle si? Ja iz Meksika, ok, možemo da pričamo o engleskom, a ja samo engleski. I ja sviđa mi se to zato što ovo je lepo zato što ja sam stranac I ljudi je kao hoćeju da pomoć I ja imam prijatelji tamo u Subotici. Sada ja znam, ja verujem da ja mogu da idem sama gde hoću I da pitam pljeskavica I da kažem šta hoću, da odmah, da zaponeti. I kad ti gledao si u moj, ja mogu da jedem, Serbia je odlično, super. I mislim da ti možeš da kažeš kao ja pričam srpski. Pa da, ja možda ne mogu da pričam kao srbijanac, srbin, ili srbina, crkinja, da, ali to je lepo. Ja volim, sada ja mogu da čitam na cirilicom, ja mogu da čitam u cirilica, I ja razumem puno. Hvala puno, brate, hvala puno ljudi. I ti možeš da kažeš, Jorge, ne pričaš dobro, Jorge, ali hoću da ti kažeš how ja pričam na serbskom. Ćao, vidimo se. Así que chicos, vean como yo hablé serbio, vean como yo hablé, yo mezclo las palabras, y pues aquí estoy para que aprendan español conmigo. Hoćeš da naučiš španski I možemo da pričamo na španskom. Vidimo se ljudi, brate moji, čao!